vaš najveći profesionalni uspeh? Još je rano za to. Proglašeni smo za najuspešniju firmu, istraživačku kuću godine. A neuspeh? Pa od 79. imam dve ispravke u novinama. Za jednu sam ja kriv, za drugu nisam, o sebe pripisuju meni. Pokušao sam, a nisam stigao da reorganizujem firmu, da radimo samo mnogo, a ne užasno mnogo. Opišite jednim pridevom političku scenu u Srbiji. Muljavo. Prepuna neodgovornosti. Opišite jednim pridevom izbornu kampanju. Mlako. Pa tek se zahuktava, još ne umem da opišem. Najoriginalniji izborni slogan. Ne postoji. Pa najoriginalniji ili možda čak najhrabriji je Mrkonjićev slogan Dela govore. A najmanje originalan? Dela govore. Čini mi se slogan Milanke Karić o porodici nešto. Kakav će biti odziv birača? Pa bit će sigurno manji nego na onom referendumu gde su ljudi izgonili puškama i gde su glasali lopatama. Dakle, bit će nekdo oko 40%, pretpostavljam. Zasad ne izgleda preveliki, oko 3 miliona. Opišite jednim pridevom predsjedničkog kandidata Borisa Tadića. Odlučan. Na mukama je. Tomislava Nikolića. Osmehnut. Promenio delo. Velimira Ilića. Maglovit. Agresivan. Milutina Mrkonjića. Akciješki. Učitiv čovjek. Čedomira Jovanović. Borbeno. Ambiciozan. Kakva odstupanja očekujete u odnosu na parlamentarne izbore za Borisa Tadića? To Boris će dobiti više nego što je DS dobio na prošlim izborima. Pa biće sigurno jači od stranke. Tomislava Nikolića? I on će biti na tom nivou koji su radikali postigli na prošlim parlamentarnim izborima, opet za nešto možda malo više. Biće otprilike kao što je stranka. Velimira Ilića? Velimir Ilić će sasvim sigurno dobiti manje glasova nego što je koalicija dobila DSS i Nova Srbija na ovim prošlim izborima. I za njega je jedino problem da li će dobiti manje od Mršićanina. E sad, kod njega je teže reći zato što će biti sigurno jači od Nove Srbije, a slabiji od koalicije DSS Nova Srbija. Milutina Mrkonjića? Mislim da će biti na istom nivou kao SPS. Biće kao što je stranka. Čedomira Jovanović? Mislim da će Čedomir Jovanović dobiti više glasova nego što je LDP dobio na parlamentarnim izborima. Biće jače od stranke. Zašto DSS nije podržao Borisa Tadića? Ja ne razumem Vojislava Koštunicu u poslednje vreme. Možda zato što stvarno neće u Evropu, a možda zato što će kasnije u drugom krugu veljenim glasovima ucenjivati Tadića. Pa očigledno mu to nije interes. Kako će podrška DSS-a Velimiru Iliću uticati na odnose između DS-a i DSS-a? Pa bit će manje neiskren nego što i sada je da zla Boga neiskren. Pa ne verujem da može bitno da utiče ta odluka s obzirom da ti odnosi onako nisu idealni. Zašto radikali u Srbiji imaju veliku podršku? Srbija je zemlja otvorenih usta i otvorenih granica, gladna je, žedna je, sniženjena je svega i svačega. I u takvim uslovima je sasvim normalno da radikali imaju taj broj glasova. Zato što dve svoje osnovne ideje komuniciraju na veoma jednostavan način. Patriotizam predstavljaju kao nacionalizam, a socijalnu pravdu kao uravnilovku. U kojoj meri pitanje Kosova utiče na opredeljenje građana na izborima? E pa na to pitanje nema što govori u dve rečenice. Utiče u relativno velikoj meri. Da li se građani na ovim izborima opredeljuju između proevropske i antievropske orijentacije? Srbije u Evropi maš tako misli o tome. Nažalost da i nažalost nisu svi svesni. Koji kandidat može da iznenadi rezultat? Mrkonjić. Kandidat mađarske koalicije Pastor. Vaša prognoza za prva tri mesta u prvom krugu? Nikolić, Tadić, Ivanović. Tomislav Nikolić, Boris Tadić, Čedomir Ivanović. Ko je za vas ličnost 2007. godine? Dvojica Cane i Anton. Party Breakers su izdali ploču posle 1000 godina. Novak Đoković je naprosto eksplodirao u 2008. godini. Najznačajniji događaj u prošloj godini? Kada je Keith Richards na koncertu Stonesa osvirao Jogada Silver. Parafiranje sporazuma sa Evropskom unijom. Šta ste poželjeli za novu godinu? Nisam toliko naivan. Pa da u 2008. završimo sa ovako uzbudljivim političkim miljeom u Srbiji. Šta cenite kod drugog sagovornika dvougla? Istrajnost. Profesionalnost i nešto sa sobstvene tačke gledista vrlo lično, to što razume podatke. Šta mu zamerate? Mnogo zna, malo priča. Uporan je mnogo. Šta biste mu poručili? Nek tera svoju bubu. Pa poželeo bih mu srećnu novu godinu i da mu emisija postane najgledanija.